Dobar dan, uživo sada Ciganlije, dobrodošli, gledate Leto u Srbiji, evo i znak radosti što smo ponovo tu svakoga dana radnog od 13 do 15 časova. Danas je malo tmurno, ali obećavamo da ćemo doneti sunce u ples, da rasterati oblake. Prošle nedelje smo vas vodili na planine, jezera, bazene, na različite lokacije u našoj lepoj zemlji, dali dobre preporuke kako da provodite ove letnje dane. U istom maniru nastavljamo i danas. Vodimo vas u Guču nakon završenog sabora trubača, vodimo vas u Vranje, vodimo vas u Viminacijum, Svilajnac. Biće zaista interesantnih lokacija i naravno pregršt zanimljivih tema. Govorimo o toplotnom udaru, odnosno sunčanici, o tome kako treba da ih razlikujete. Govorimo o hit predstavljavama, najavljujemo jesenju sezonu, celu emisiju. Sve si već ispričala. Nisam, zavisite, ostalo još mnogo više od toga. Mnogo više, jer sad ćemo vas voditi na moje i Draganinu, to je Draganinu i moje omiljeno mesto na Adi Ciganliji, a to je Ada Safari. Ali naravno, mi to ne možemo da učinimo, ali imamo naše drage Vinku Marinović i Filipa. Vinka, da li se čujemo? Pozdrav, drag... Šetaju Filip i Vinka po Adi Safari. Mislim da je bolje nekog skeleđu da ih preveze ovamo do nas. Tako je. Dok oni ne dođu sa skeleđijom, sa nama su već naši divni gosti Petar Strugak, Karina Kovačević, PR Exita, Milica Dragomirović. Ali, Dragana... Imamo mi i svog skeleđiju. Gara Visokak! I na početku ove emisije imaćemo prilike... I kasnije da razgovaramo, najavimo koncert koji je na Gardošu 13. avgusta i da pričamo o novim pesmama. Ali pre svega toga, pričamo o hit predstavama. Bila je premijera negde u martu mesecu i već tada su rekli da je to kulturni događaj godine. Kris? Tako je, i onda sam ja morala da pozovem glavne aktere, Kalinu Kovačević, glumicu i Petra Strugara. Vama je ovo i bio prvi projekat, naime pričamo o velikoj, i možda do sada, posle 20 godina, posle velike drame, najveću ansambl predstavi Narodnog pozorišta Godine Vrana. I ja kad sam pogledala tu predstavu, ti se sećaš, privatno sam tražila te, vidim da izbacim negde sve te emocije iz sebe. Pa kako je bilo prvi put sarađivati sa Sinišom Kovačevićem koji je i radio tekst i režirao predstavu? Pa, da pitam u čerku. Kale isto sarađivala prvi put. Pa zato i pitam. Neverovatno, ali po prvi put smo zajedno sarađivali u pozorištu. Eto, 20 godina se bavimo ovim poslom Vrana. Bilo je divno. Mi smo, koliko smo radili? Mesec i po dana? Dva i po. Boga mi, znači sve što je slatko ceni od u tom trenutku. Predstava, osim toga što je zaista... može se reći kulturni događaj godine. Pa jeste, da. To je specifičan sistem koji je uključio iskustvo i mladost i u tom ansamblu postoji i studenti koji su dobili nekako manje uloge i priliku da se u velikom delu i na velikoj sceni uče. Kako je raditi u takvom timu koji je zaista sačinjen od različitih generacija, različitih senzibiliteta? I generalno, Petre, kako je prvi put u Narodnom pozorištu? Ali ne znam nikako gledalci da dođu do karata kada postoji lista čekanja. Jeste, poslednja informacija krajem juna je bila 11.007. Ali ne u lošem smislu, su obesili, nego stvarno... Ne, obesili, ono gledaju i naginju se kako ga što bo... Nemojte se svađati, treba da pričamo i o ratu i miru. Ne, ali bez obzira što je stvarno tolika lista čekanja, toliko ljudi, nema potrebe da odustaju, jer uvek pred predstavu se desi da neko... Ti kad sedneš kao gledalac, prvo nema ništa, nema scenografije. Da, prazna je. I onda shvatiš... Osim onaj pod koji podsjeća na led, je li tako? To mi ti objasni, podsjeća na led, jer je Dunav zaledio. Tako je. Tri puta. U stvari, radi se četiri puta zaledio. Četiri puta zaledio, sve bilo... Za Prvog svetskog rata pričamo o tim, da kažemo, nekim posledicama i za vreme. Bave tema, naravno, istorijskim kontekstom, nekako se uvek podvuče, ali ljubavna priča, ali opet zabranjena ljubav i naravno ljubav koja nekako sve pobeđuje. Vi se znate godinama, ali ste prvi put igrali zajedno u pozorištu. I sada, kako ste radili na odnosu i na hemiji? Koja je potrebna ljubavnom pozorištu? Pa vidite, postoje razne glumačke tehnike gde ti
jeli, budiš emociju kod sebe, to je... Da, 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 evo, evo, evo kemije. Da smo, kemija je bila takva da ste u sledećoj predstavi bili brat i sestra. Kad je Liješić postavio mir brat i sestra. Brat i sestra sa incestom. Tako. Pričaćemo, naravno... To je Lav Tolstoj napisao, nemam ja veze s tim. Naravno, i nismo rekli da scenografiju stvari čine plesači, breakdanceri, koji su i vrane. Savremeni balet. Da, savršeno kako sve to sve to, Siniša da. Spojio. Na početku kad je došao sa idejom, prosto ti znaš, jer se bavila si se i plesom i ovaj, u tome si savršena. Breakdanceri, deca iz srednje škole Luj Devičo. Bavit ćemo i o predstavi Rat i mir, naravno, zato što i ona zaslužuje svu pažnju posle 40 godina na sceni Narodnog pozorišta. Idemo, koleginice. Idemo mi, koleginice, zato što sad imamo goste koji će malo pričati o tvom omiljenom gradu. Izvolite, stižemo odmah. Bane, Zgaravog sa nije Bijelo polje. I tu je. Mi ćemo do vas, ništa se ne brinite. Milica, PR Exit festivala. Evo nekako ćemo se, srećemo se lepom prilikom, jer 13. avgusta na Gardošu Gara Visokak ima koncert. Tako je, 21. put. Skeliđu je jedna od njih, ali mi je interesantno što je to zapravo istinita priča. Jeste, znači postoje nekoliko godina tambura. Iz najzazvištini, sa svih steđeva su dolazili u nekom Ulaznice za Sea Dance festival, za nas. Kada govorimo već o tom fantastično posećenom saboru trubača, da vidimo kako je on izgledao. Rekordna posećenost, rekordna gledanost, jer ste imali prilike da pratite Guču i na kanalima RTS-a. Izveštaj pripremio Predrag Stojković. Se tako razigramo, onda ne možemo dođemo do daha kada treba počnemo da govorimo. Molim, pridruži se Bane, to bićeš u dobrom društvu za to vreme da mi malo popričamo. Pa naravno, celu svoju pesmu za napamet. I mi znamo, to nam je jedno od omiljenih sa pesme za Euroviziju. Da ne pričamo mi samo o poslu. Može. Kako vi provodite leto, da li dolazite na Adu, imate li vremena za neki hobi? Znamo da Petar voli konje, evo i jutro si bio na hipodromu. Ja sam svaki dan... Uveva taj posao, Petra. Ma podrazumevam svašta, trenutno lepio zidove. Dobro, ti se i takmičeš, ili tako? Jeste, ove godine... Patila Kalina, on sad iz projekta u projekat, donela si mu sreću u Narodnom pozorištu, ili da? Šta je sledeće? Ja šta more. Šta je sledeće? Magnetom. Ali radili ste zajedno i Rat i mir? Jeste, radili smo Rat i mir, sad imam po festivalima sa Ratetom i Miretom. Sa Ratomirovićima, tako se zove. Sa Ratomirovićima, tako je. Evo sad ide nam Ohrid. Posle toga, dobro, ništa. Ali divno bilo, igrali smo na otvorenom i bilo je bože. Mnogo je teško održati. Ko ima stemena tema? Ponašajte se kao da ste na kafi, jer tako smo i zamislili. Pa gde mi je? Imamo kafu, imamo osvežavajuće piće. Nije dobro na ovakvu temperaturu piti kafu. Ovo nije rekvizita samo. Ne. Eto, naravno, sa porodicom uvek su to nekako prateće obaveze, ali sigurno ima malo vremena i za neku šetnju i aktivnost. Dolaziš li na Adu? Pa dobro, ja sam moram budem hejterka, ja sam Zemunka, mi imamo Lido. Tako je. Ali zaista volim da dođem, pošto su obično snimanja leti, pa onda... Uglavnom ne radimo kad nema posla. Mogu da razumem zašto ti je nezgodno, ali mislim da je u tome njegov šarm. Pa jeste, kako nije. Igram sestru u Rat i miru i onda taj odnos mogu da... Šalu na stranu u Narodnom pozorištu i ja bih zaista sve da ih pozdravim ovom prilikom. Jeste. Ili pošliš poruku, vašu poruku. Ono što nas zanima, poznati baka i deka, da li hoće da pričuvaju decu? Hoće. Evo ga jedna malo ovde iza. Hoće, hoće. Tu je čerpica Đuska sa nama. Polako se pozdravljamo sa vama, iako bismo voljeli da ostanete i družite se. Petar hoće da ostane. Ostanite vi slobodno. Evo još malo, još jedno pitanje, pa vi onda govorite koliko god želite. Kažete da vam je radno leto, naravno sprema se i gusta jesenja sezona i u pozorištu koje je Petar sada zavoleo. U tom smislu i nova sezona Beležnice. Jeste, družimo se od jeseni, kao što si najavila. Ponovo dajte, morite se ako možete. I vi isto. I to je to. Samo da vidim kad ću. Hvala vam mnogo i naravno pozivamo sve gledalce da probaju da nabave sebi kartu za predstavu Godine Vrana. Zaista ćete uživati i hteti ponovo da je pogledate. Mi sada idemo u Vranje. Prošle nedelje smo vas vodili na bazene da vidimo kako danas malo o toplotnom udaru i sunčanici i Aleksandra Bezmarević, poznatija kao Alex Bezmarević, stručnjak za društvene mreže, ona je i edukator. Ali najprej da pitamo doktorku, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla na Adi. Kako vam se čini? Ali je veoma sparno. I sad imamo tendenciju i sa malom decama i mi odrasli da mešamo toplotni udar, sunčanicu i stomačni virus. Vrlo su slični simptomi. Da li možete da nam napravite distinkciju?
treba uživati u svim prilikama, ali znate šta, to je lep način da se napravi naslov koji privlači pažnju. Paklene temperature. E sada, mnogi misle kada izlaze na sunce da je dovoljno da nesu kreme sa zaštitnim faktorom i to je naravno preporučljivo i obavezno, ali nas to ne može... Ja sam za odrasle predvidela lepeze. Jako su bitni šešeljići. Pozajmite mi malo to, molim vas, da se malo raskladim. E, da nije samo rekvizita. Dakle, jako je bitno... Dvoje dece, tebi se nije dešavalo do sad. Ja moram priznati da se desilo me i da zamenim sunčanicu za stomačni virus. Tebi se to nije dešavalo do sad. Nije, hvala Bogu. Kako si na društvenim mrežama i moram priznati i predaješ na akademijama i držiš i privatne konsultacije. Reci mi, kad će ljudi shvatiti da je potrebna strategija za reklamiranje i plasiranje proizvoda na tom tržištu, internet tržištu? Pa kad im bude bilo preko potrebno, ja mislim. Najbolje su... Znači, sad ću to da snimim i da pokažem. Da. Pa, moram priznati da je na opštenjakom ko će da da usmerenja snimala... Za kraj, molim vas, doktorka, savjet, šta kad se desi ta sunčanica, šta radimo? Dva dana ne izlazimo, ne izvodimo suština ni sebe, je... ni decu. Sporo davanje tečnosti na 5 minuta pogutlja, ako je dete svest. Moguće načine, pravi nećemo sad na teške teme, Gago. To, mi smo dali savete i hvala vam što ste bili danas sa nama da date takve preporuke našim gledacima, ali svi ovde sad kažu, dajte muzike, dajte još muzike i onda znamo koga ćemo da zovemo kad treba još muzike. Bane, još jednom da ponovimo, koncert 13. avgusta. Avgusta na Gardošu, 21. Dala savršenu najavu za ovaj kadar. Molim vas, pogledajte ove lepe dame. Neka se ovaj kadar snimi, zabeleži, sačuva u nekoj arhivi. Kristina, ja smo tu da se malo grebemo u šaru. A pošto vam baš manjka šara. Mi smo tu. Svi se grebemo. Julija i Mona, Alex za jednim stolom. Tako je, i Julija nam se pridružila i nju ćemo pitati nešto malo kasnije šta se sve izdešavalo posle pesme za Euroviziju. Tako je. Ali Ivona je nastupala na Sunčanim skalama, izvela novu pesmu Merci, ali čekamo. Biće, trebalo bi, nadamo smo se. Smo te ubrzali, 23. u najavi. Devojke, morat ćemo na kratko da vas ostavimo, a za to vreme će Aleks da nam sprema šta? Sprema ću vam jedan divan namaz od avokada i tunjovine. Evo imamo već ispravno. Nešto zdravo. Nešto zdravo. Nešto zdravo. Kako se zove, hrono hleb. Hrono hleb, imamo voće, sveže sokove. Ivona, najljepše ti hvala što si bila naša gošća. Hvala vama. Ja ti želim da ti spotovi stignu što pre, već znam da si raspisala scenario. Znam da dolaziš Nadu, da voziš bajs, nađi malo vremena i da se posvetiš tim kostimima i scenosledu. Najlepše ti hvala što si bila naša gošća. Ali imamo mi i predlog za jedan sjajan. Zatim Veseli Nešković, Tijena Šotić i Toma Đorđević, dobrodošli. Hvala, dobrodošli, hvala. Ali samo vi držite mikrofon pa ćete nam vi i objasniti. Vi ste sad profesionalci u ovom disco frisbee. Ja sam negde videla, istraživajući malo o ovom sportu, da ovo ne može da se igra s kućnim ljubimcima, jer mogu da... Pokušaja sa neke određene početne tačke. Ono što je... mogu ja? Može, ajde da vidimo. Da, Julije, da nam se tamo su nam kamere. Opa! To u redu. Dobro, ovo je lako, čini se, ali nije. Nije spremili, bez obzira na fizičku spremu da bacamo. Evo, mi smo našu reprezentaciju. Ovo mogu biti amateri, jel tako? Jeste li vi postali možda profesionalac u disc golfu? Pa ne, još uvek, ali... Spremate za svetsko prvenstvo na koje idete za 7 dana. Kakav je to odgovor? Veseline, uzmite mu mikrofon. Ajde, Veseline, opravede nas. Da, zapravo nismo profesionalno prvenstvo, ali ovo je najveći događaj do sada. Nadamo se da ćemo uspešno pozicionirati našu... Samo čije ovo frizbi, pošto piše Tijana sa smajlijem. Je li to praksa da obeležavate svako svoj? I zbog čega? Disk mora da se obeleži iz razloga što... Organizujete u Srbiji međunarodni turnir? Neće, izbjegavamo, dobro. Pa da, mi smo do sad zapravo organizovali, nadamo se da će toga da bude još više. Uskoro nas čeka prvenstvo Srbije u oktobru. Da li raste popularnost ovog sporta? Raste, možete videli. Jel tako? Zato što neki pa možda... Pa da, treba vam jedan frisbee da počnete. Jedan frisbee, a ovo može koš sam da se napravi, jel da? Pa da, može da se napravi, tako je, ili jel te... Možemo sad malo da demonstriramo? Sad ćemo da demonstriramo, samo da dodamo još jednu informaciju za teren. I dok se devojke pripremaju, evo svako po jedan. Golfu se u stvari zove, da. Ali frisbijak jer ovaj disk podseća na frisbi. Jeste, da. Teži je, mogu da ga povredim nenamerno. Nećete ga povrediti, ali... Šta je sve potrebno za disk golf?
Tis Golf je, evo, kao što vidim. Su osigurane, izvolite. Daj. Investiramo zdravu užinu, možeš malo pesme, Julija? Može. Može, može. Prisutna u našim životima. Slušamo dobru muziku, jedemo...